Gradski i prigradski prevoz u Nišu ponovo saobraća. Posle 1,5-mesečne pauze sve gradske linije su vraćene, ali po letnjem redu vožnje. Novina su preporuke koje se odnose za samo korišćenje prevoza. Da svi ljudi koji koriste javni prevoz trebalo bi da imaju maske i rukavice, trebalo bi da održavaju onu fizičku distancu između sebe u vozilu kako bi sačuvali i svoje zdravlje i zdravlje drugih. Dakle, jednostavno, ono što smo do sada primenjivali trebalo bi da se primenjuje i u sistem javnog prevoza. Red vožnje ostaje nepromenjen. On može da se vidi na našem sajtu, mogu da pozovu naš call center. Ti polasci koji su tamo definisani se i voze, s tim što ćemo mi pratiti ovaj period od petka do ponedeljka, dakle ova četiri dana, da vidimo koliko to ljudi koristi javni prevoz, obzirom da je sada dozvoljeno svim kategorijama korisnika da koristi javni prevoz. Dakle, nemamo ograničenja, svi mogu da koristi javni prevoz i mi ćemo imati informaciju o tome koje to kategorije koristi javni prevoz i u kom objemu, da bi možda i red vožnje malo prilagodili njima, da negde možda pojačamo, negde možda malo redukujemo ukoliko postoji potreba za tim. Preporuka je da se ulazi na prednja vrata i da se drži dovoljno odstojanje od ostalih putnika. Bez obzira na činjenicu što je ponovno uspostavljanje javnog gradskog prevoza u Nišu danima bilo najavljivano i reklamirano u sredstvima javnog informisanja, kao što vidite iza mene, većina autobuskih stajališta u gradu su prazna, kao i autobusi koji saobraćaju na ulicama. Tek u par autobusa smo videli nešto malo ljudi i uglavnom su to bili ljudi starijeg životnog doba. U direkciji kažu da se nadaju da će se broj putnika iz dana u dan povećavati i da će se u vozilima svi pridržavati preporuka koje se tiču bezbednosti od virusa. Štab za vanredne situacije grada Niša doneo je preporuku da svi građani Niša, ne samo zaposleni, mogu koristiti javni prevoz. Nošenje maske i rukavica nije obavezno, ali se preporučuje.